Da, evo, nastavljamo jutarnji program. Rekao smo da nema telefonskih uključenja ni juče, ni danas, ni sutra. Izdržat ćemo nekako. A ako ste ovog trenutka, bez obzira na to što nema telefonskih uključenja uz televiziju Belami, narednih 15-20 minuta bit će zanimljive priče. Ostanite uz nas jer ćemo upoznati i popričati sa gospodinom Mitrom Zdravićem, koji nam dolazi iz Brusa, kome želimo dobro jutro, dobar dan, dobro nam došli. Inače da kažemo da je gospodin Mitar diplomirani inženjer prehrambenih tehnologija. Jer ovo puni naziv? Da, tako je. Da. Inače da kažemo da ste i profesor u srednjoj školi u Brusu od predmet ishrana. Da, tako je. Pa evo, profesore, da li možemo da krenemo uopšte od toga ishrana? Šta učite decu sada? Mislim, svedoci smo da se nekako loše hranimo i nekako smo i te podatke čitamo ovde, sve gojaznija nacija, i ono što najviše zabrinjava, kod dece je ta gojaznost nekako izražena. Kako kod vas u Brusu stoje stvari oko toga? Da se zahvalim pre svega na pozivu u vašu emisiju. Da imam priliku da široj populaciji objasnimo neke stvari, kako smo došli do tog problema koji vi sada deklarišete kao gojaznost. Tekovine savremene civilizacije su dovele do toga da se naše kretanje, ono koje smo imali od praistorije do unazad 150 godina, smanjivalo, ali drastično se povećalo to mirovanje, stanje mirovanja sa pronalaskom parne mašine, pa posle motora sa unutrašnjim sagorenjem, pa električne energije. I sada su svedoci da se sve manje krećemo. To za posledicu ima tu gojaznost, odnosno taj višak energije koju mi unosimo kroz hranu, jer civilizacija napredila u tome da imate i dosta novih proizvoda, jako hranljivih, jako korisni ljudski organizam, ali to je unos. Taj balans koji bi trebao da se ostvari u organizmu, mi nemamo, odnosno nemamo potrošnju energije jer se suviše malo krećemo. Imamo za posljedicu gojaznost kao jedan vid, da kažemo, neke bolesti savremenog doba, i drugi problem je srčano oboljenje. Kao profesor ishrane, koja se nadovezuje na prehranu tehnologiju kao struku, imam više struke obaveze da toj mladoj populaciji, to je srednja škola, deca 14-15 godina pa nadalje, sugerišem šta je to što bi moglo za njih biti korisno, a šta je to što bi oni mogli na neki način da izbace iz svakodnevne upotrebe, da bi upravo taj balans, odnosno da kažemo na neki naš način mera, bila optimalna po njih i po njihovo zdravlje. Znači, pre svega je akcenat na zdravoj hrani. Dobro. Pošto pomenuli ste Brus, mesto, dakle, ja potičem i tako dalje, podkopanički predeli, zdrav vazduh, zdrava voda, zdrava priroda, kompletno zdrava zemlja, zdravi su proizvodi koji mi na tim predelima tamo proizvodimo, tako da je apostrofirano na tome da se pravi ta neki balans zdrave hrane. Osim toga što ste po vokaciji, po profesiji, profesori i učite decu zdravoj ishrani, pre svega, vi ste počeli da proizvodite tu zdravu hranu, da tako kažem, pa u tom smislu ste i otvorili firmu Kop Food, koja upravo te neke zdrave elemente sa mesta gde živite ispod Kopaonika pretvorite u zdravu hranu. Početci čitavog mog bavljenja i strukom i sada profesijom su vezani za moje poreklo. Ja sam poreklom, sa ponosom to uvek ističem kad god imam prilike, dete sa sela, iz Brusa, koji je teritorijalno jako razuđen, jako prostoran, ali to je potaj potkopanički teren koji ima Bogom dane uslove za život. Jeste sada savremeno doba da su tendencije odlaska, migracije. Da, ali evo, izvinite što vas prekidam, nastavite samo da vidimo sada materijal koji ste nam vi dostavili, amaterski je da kažemo, ali ovo je proces tehnologije, ovo ste vi sve sami, na kraju krajeva vi ste... Da, to je sve plod naših dugogodišnjih rada. Na kraju krajeva vi ste tehnolog, da kažemo, ali tako? Da, kako smo došli do tog? Priča je, ajde kažem, interesantna i nije baš svakodnevna. Ja sam, eto, sticam okolnosti, završio osnovnu srednju školu u Brusu, pošto sam dete sa sela i dan danas obrađujemo dosta zemlje. Dobro. Onda je bilo logično da se bavimo nekom vrstom poljoprivrede. Poljoprivredni fakultet u Beogradu ima dosta tih nekih različitih profila, ali je za mene bilo najinteresantnije tada
prehrambena tehnologija kao vid finiširanja te naše inicijalne zamisli. Da, ali hoćete da prokomentarišemo sada ovo. Znate kako, kada dođe ta pusta zimnica da se sprema, onda je to lom u kući, onda se ljušte paprike i tako dalje. Vi ste ovo napravili, možda ne da bude sve automatski, je li tako? Od pečenja do ljušenja? Ovdje je saznano dugogodišnje iskustvo moje i mojih kolega, da budem iskren, u toj branši. Dobro. Da bismo olakšali tim našim, ajde kažem, bakama nekada u to vreme, sada majkama, pripremu te zimnice, vi kažete pusta. Nije to toliko komplikovano koliko je zahtevno sa nekog tehnološkog aspekta ispoštovati sve neke zahteve koje je branša, koje struka zahteva. Da kažem, svako može da peče i da ljušti papriku i tako, ali su procesi koji proizvod čine bezbednim. I evo sada gotovo, ovo je sada gotova paprika. Ovo su pripremne faze, ovo je mašinsko čišćenje paprike. Nakon toga ide na finu doradu, ovdje je ceđenje. Nakon toga ide posle mlevenje, imate u nastavku, evo, mlevenje mase za ajvar i onim šerpama prženje. To je, da kažem, nešto između manufakture i neke industrije. U smislu da smo pokušali da tim našim ljudima, ovo traje, kampanja traje 2 mjeseca, da se razumemo svaku dana. Da, vrlo, vrlo zanimljivo, da. Da im na neki način olakšamo i da zadržimo ono po čemu se ja mislim razlikom od drugih proizvođača. Zadržimo ukus tog našeg domaćeg ajvara od pečene paprike. Da, da ljudi dobiju ono zapravo. Hvala režija, da, pustit ćemo ponovo malo kasnije ovaj film koji je vrlo zanimljiv, ova cela tehnologija. Ja jednostavno nisam vrlo kad sam ovo vidio da ne morate više da rukama ono radite i tako dalje, malo te ne, svaka čast za tehnologiju. Ali, teo sam da vas pitam, osim ajvara, naravno, taj kraj brusa, tu daje dosta i šumskog voća, daje dosta mogućnosti za neke druge proizvode. Naravno, mi, ajde, ako smo kod ajvara i time ćemo završiti tu temu, otprilike je da je brus kao podneblje, recimo, jedan od lidera proizvodnja ajvara od pečene paprike, trenutno u Srbiji. Međutim, paprika sama po sebi vrlo teško ili loše uspeva na našim terenima. Dobavljamo sa nekih drugih strana i tako dalje. Ali je brusko podneblje, koje se prostire sa nekih 350 metara nadmorske visine pa do 2017 do Pančevog vrha gore, je teren koji izuzetno dobro pogoduje za od jagodičastog voća preko koštičavog do vinogorja. E sada, ja kao tehnolog sam i kao dete sa selima prilike da se susrećem sa različitim vidovima, tipovima sirovine i kada je pravljen koncept za tu neku firmu kojom se mi sad bavimo preradom, pokušali smo da uključimo što je god moguće više ove vrsta voća koje su naše, da kažem, autohtone, rastu kod nas, što se kaže, praktično oko kuće. Da, ali odmah da vas pitam sad oko tog voća. Imate i ovaj džem od šumskih jagoda. To je slatko. Slatko. Da, slatko. Pa koliko mora da se nađe tih šumskih jagoda da bi jedna ova teglica? Da, kažem, kako dolazi? Sve je teže. Zašto? Šumska jagoda, znate kako izgleda već u prirodi i tako dalje. I to su nekada se uz čuvanje ovaca ili neke druge stoke se bralo. Međutim, mi sada ne imamo, ovaj stočni fond nam je jako smanjen. Starija populacija koja se time bave da se svakim danom ubrzano smanjuje, vrlo je teško doći do te sirovine. Pokušavamo sa nekim, da kažem, drugim vrstama da to zamenimo, ali praksa je pokazala da ono što je divlje i prirodno, teško može da se zameni sa nekim kulturama koje su, da kažem, izvedene u nekim laboratorijskim uslovima itd. I sve je teže doći do te sirovine koja je potrebna za proizvodnju. Stavit ćemo jedan mali zarez ovdje kod vaših proizvoda kojih ima još, jer ja hoću i ja lično, a i gledalci, da vas malo bolje upoznamo. Evo, ja sam malo pre čuo od vas da se vi bavite još nekim stvarima u životu i da nije ovo što predajete deci u školi, to što ste vrstinan tehnolog i to što imate svoju proizvodnju ovih zdravih proizvoda. Vi ste i vozač trka, autotrka. Kako to jedan ovakav čovjek iz brusa da bude i vozač autotrka? Stara ljubav. Stara ljubav iz mladih dana. Pa eto,
Jel ima u Brusu klub neki možda za... Ima, automotosportski klub Kopaonik Brus, da, koji je jako uspešan. Mi smo do pre par godina imali šampionat u motocross trkama 9 godina za redom. To sa ponosom uvek ističem. Ja sam već u kasnim, da kažem, godinama krenuo se bavim sa time, ali to je jedna ljubav iz mladih dana. I eto, to nam je, da kažem, relaks metoda. Posle svih ovih stvari koje se dešavaju oko nas, u cijelom svetu pa i kod nas. A kakve su to trke? U stvari, je to rally ili je to... To su kružne trke. Kružne trke? Da. Jako interesantna stvar. Dobro, i koja je sad sledeća trka? Leto je... 16. juna je sledeća trka, staza Navak. To je Nacionalna vozačka akademija gore iznad Beograda. Znaju ljudi koji se bave time, znaju. 16. juna, možda dođemo da vidimo. Da, vrlo rado, bit ćete mi dragi gosti. Da. A osim toga, i odlično igrate šah. Pa me tu zanima, jeste dobili neku kategoriju, jeste... Za sada još nismo došli do tog nivoa da se bavimo ovaj kategorijama, ali imamo ogromnog entuzijazma kada je... A je li ima Brus šahovski klub? Brus je imao šahovski klub do pre par godina, međutim, došlo do nekih turbulencija oko prostora u kome se sve to dešavalo. Sad smo prinuđeni da samo u sportskom centru imamo jednu kancelariju gde možemo malo da se bavimo time. Mada Brus je mesto, nažalost, sa sve starijom populacijom i bilo bi potrebno da imamo tako neki prostor gde te starije populacije mogu da se zanimaju malo na neki svoj način, uključujući i šah, naravno. Ne znam kako sve to stižete. U izbornoj smo tišini, ali ja znam da ste vi politički aktivan dugo godina u svom mestu. Nećemo govoriti gde, kako i za koju partiju. Ljudi koji vas poznaju to znaju. I osim proizvodnje ove hrane, počeli ste da se bavite i proizvodnjom rakije. Nekako je taj kraj Brus Blace poznat po tome da ima i dobru rakiju. Proizvodnju rakije sam nasledio od oca. Pošto smo imali, imamo i dan danas dosta zemlje. Znači, to je i receptura od oca, je li tako? Da, to je stara tehnologija i ništa nismo menjali da se razumemo, bez obzira što baratamo sa raznim savremenim tehnologijama, ali opet se vraćamo na to, kao što je ajvar od pečene paprike na taj neki klasični način, tako i dan danas se bavimo klasičnom proizvodnjom te domaće rakije. Do 90. godina je prošlog veka sada već, proizvodnja šljive na našim terenima je bila jako uspešan i profitabilan biznis. Ja imam mlađu sestru koja isto je završila akademiju ovde u Nišu, redovni profesor. Zahvaljujući, što ja kažem, zahvaljujući šljivi. Šljivena se održala njoj iz zahvala. Ja to često potenciram. Međutim, kako su vremena odmicala posle svih onih ratova, sankcija, nesreća raznih koje su nas nalazile, nekako smo taj trend domaće rakije malo oblažili ili, da kažem, u dobrom delu se izbacila iz upotrebe ta domaća rakija. Jedno opredeljenje naše kuće, moje pre svega, je da mislimo da ovo što sa čime mi raspolažemo na tim našim terenima gore bi možda mogla biti perspektiva neka, ako je već dobra za našu kuću, za našu porodicu, za našu firmu, da bi možda mogla biti dobra perspektiva za dobar deo ljudi koji imaju te neke preduslove da mogu sebi da obezbedi makar malo nekog kvalitetnog prostora, infrastrukturnog, priređenog za nešto, pa posle vremeno dograđenog. Upravo sam to trebao da vas pitam. Možda kroz ovo vaše gostovanje na televiziji potaknemo neke mlade ljude da počnu da se bave ovim stvarima, jer proizvodnja hrane je budućnost, mislim, bez toga. Naravno, apsolutno se slažem sa time i to je bilo moje predviđenje. Pre nekih, ja sam u struci 22 godine već kako se bavim svojom strukom i tako dalje. Ne računamo na onaj deo što sam porastao kao dete u podrumu pored kazane i tako dalje. Srbija kao geografski pojam, kao podeblje, pruža mogućnosti za proizvodnju različitih vrsta voća, povrća i tako dalje. Sve to na neki način tehnološki može da se obradi i da se spakuje, da kažemo, neki gotov proizvod. Tendencije ukrupnjavanja tog krupnog kapitala, ne znam, globalizma i ostalo, sve je to u redu. Međutim, mislim da dobar deo naše te populacije može sebi da obezbedi, ako ne apsolutnu egzistenciju, ali onda bar dopunu svog nekog ovog prihoda kroz te male manufakture gde nisu potrebna neka specijalno visoka ulaganja finansijski. Ajde, kaže, malo mašte, videli ste malo prenosno onih snimaka. Da, vidjet ćemo opet, dajte malo da vidimo opet onaj, onaj snimak uz malo mašte i želje. Nisu to neke epohalne stvari, nisu roboti, nisu, ne znam, automatika neka kakva i tako dalje. Sve je to
da kažem, vrlo lako dostupno ovdje kod nas. A ili imate neku ovakvu mašinu sličnu kada su pekmezi u pitanju, džemovi ili... Na istim tim mašinama, na ovim šerpama, na svojim mešačima se radi proizvodnja pekmeza. Slična je procedura, ovdje ide paprike, ne znam šta, tamo ide voće, šećer i to je to. Isto se to meša, kuva i tako. A sokove, da kažemo da imate i sokove? Da, na to smo jako ponosni. Imamo kaštaste sokove. Ovi dana baš radimo dosta dobrih lokala ovdje kod vas u Nišu. Evo ga jedan, da možemo malo i da vidimo krupnije kako izgleda. Ovo, nećemo da kažemo da je 100%, ali je... Jeste, to su hladno cijeđeni sokovi, da, taj baš koji držite u ruci. Zašto to apostrofiram? Imate tri vrste tih matičnih sokova koje mi zastupamo u našoj proizvodnji. To su aronije, divlja, kupina i borovnica. Zašto ja to uvijek naglašavam? Ta je sirovina apsolutno iz brusa. Sve se radi što je god moguće više sa sirovinom koje je oko kući. Jer ja sam pomalo ponekad i lokal patriota. Bez obzira što možda u Egiptu postoje jagoda koje mogu da kupim jeftinije ili u Poljskoj aronija, uvek se naslanjam na naše ljude i na naše dobavljače. Jer nije to samo onaj goli biznis i ta neki ostatak ispod neke crte i tako dalje. Ja sa tim ljudima živim svaki dan. I dobro i loše. I tu smo pri ruci jedni drugima. Naravno i kada je dobro i kada je teško. I zbog toga volim da uvek i sve što mogu u tom mom gradiću malom da da kažem, da napravim šta god da je to. Sva ova oprema koju ste vidjeli ovdje je iz brusa. Dakle, niste išli na neko drugo mjesto? Nijedna mašina nije kupljena nigdje. Dakle, vi ste pravi lokal patriota, da kažemo. Ja to na taj način gledam. Pa kako vam ide ova godina sa usevima? Bilo je dosta vlage, bilo je dosta sunca, kad mu vreme nije. Idemo iduće nedelje smo u Vojvodini, kod par prijatelja sa kojim već imamo zvradnju par godina, da vidimo u kakvom je stanju zasad i tako dalje. Mislim da će biti okej. Bilo je malo kiše, ali to sada već se stabilizovalo. Maj mjesec kao svake godine, majska kiša u Srbiji, znate šta znači za poljoprivredu uopšte. Tako da je to za sada, da kažemo, stabilno. Biće problema možda malo sa kajsijom. Imali smo neki lagani udar mraza, a ostale kulture su za sada u najboljem redu. Za sada ide kako treba. Hoćete li proširiti malo svoj asortiman ili je ovo sasvim dovoljno? Za sada kako ide, mislim da ne. Mislim da ne, jer iz prostog razloga pokrili smo otprilike, to je neki 27 artikala trenutno koje imamo u proizvodnji. Potrebno je jedno vreme da stabilizujemo tržište naše kupce, da možemo eventualno malo da se širimo u par nekih kupaca većih i to je to. Naš koncept nije da budemo giga, mega i ne znam te neke priče. To je jedna mala porodična firma. Tu su supruga moja direktora firme. Pa ko bi drugi, mislim, nego supruga, to je najbolji. Da, pa hvala Bogu tako. Ćerka je treća godina srednje škole, sin je prva godina srednje škole i mislimo da je to neki nivo koji mi možemo, što kažemo, da nosimo na našim leđima i pri tome da imamo vremena da odemo i kod kluba na slavu i da nam neko dođe u goste. I da možda to bude i jedan model porodičnog nekog biznisa, ali tako i... Sa naše tačke gledišta mislimo da je to nešto što bi se savremenim žargonom dečim reklo što pije vodu. Ok, je to sve. Ja sam radio za mnogo velikih firmi, za mnogo velikih korporacija i kao tehnolog i kao stručni konsultant. Danas sam dosta na terenu i tako dalje. Nije to neka naša želja intimna trenutno da budemo... Ne znam šta. Ovaj nivo koji imamo da održimo, da stabilizujemo i ono što mi preferiramo sa našim potrošačima smo uglavnom na ti. Već godine imamo jedan krug kupaca, tako da mislim da je to... Znate šta, ja nisam ni rekao, s obzirom da nema telefonskih uključenja, ali su mi iz režije već doneli, pa su žene pomislile da... I bile su u pravu, hoćete da im damo po jednu tegu ajvara možda? Naravno. Milica Nikolić, Danijela Popović i Marta Stamenković će doći po jednu teglu uz ličnu kartu, naravno, da vidimo da su to. Biće nam drago. Odmah posle jutarnjeg. Znate šta je tu bilo, kakva je tu priča bila vezana oko Evara u Nišu. Pošto je moja sestra tu udata već 20 godina živi, tako. I onda mi ona rekla, pa šta ti sad tvoje Evare i to sve, znaš ti kakav je Evar u Nišu? I onda je to bilo za mene jedan izazov. Jer ko se dokaže sa ajvarima u Nišu, taj vjerojatno zna šta radi. Da je uspeo, da koji je ovdje. Jeste, pravi se ovdje dobar ajvar i
Niške domaćice su stvarno vrhunske, imaju dovoljno iskustva. Hteo sam da vas pitam, kraj školske godine, evo još malo, jeste zadovoljni sa te strane? Kakva su vam dečica ove godine? Da vam kažem jednu stvar, deca su onako kakav ih mi stvorimo. Ona ne padaju s nekog neba, niti rastu. Jednostavno smo mi ti koji njih oblikujemo da budu ovakvi ili onakvi. Naša deca, prije svega ja pričam o mojoj deci Bruce, mislim da su deca koje odskaču za koplje u odnosu na sve neke druge veće gradove. Ne pocenjam niti omalovažavam, ali u prilici sam da dosta putujem, znam šta se dešava po srednjim školama i u Beogradu i u Nišu. Da, svedoci smo svakog dana. Mi smo još uvijek, da kažem, izolovani malo, ajde da kažem, možda je to i neka prednost, da li je mana, vidjet ćemo, izolovani od tih nekih tendencija koje su polako počinju da se šire kod nas po Dubini. 9:33, profesore, bilo mi je zadovoljstvo da razgovaram sa vama i ja ću vas sigurno zvati još koji put da nastavimo ovu priču, jako ste zanimljivi, ali onda ćemo se malo više dotaći vaših autotrka i šaha. Jel može tako da odigramo jednu partiju šaha ovdje uživo kad budete došli? Biće mi drago, biće mi drago. Hvala vam najljepše. Bio je to Mitar Zdravić, diplomirani inženjer prehrambenih tehnologija iz Brusa, meni baš dragi gost. A mi sada idemo na redovan blok EPP-a. Ako je nešto ostalo od rubrika Pustite, može još jedna pesma i pozdrav za sve one koji nas gledaju u Brusu.